U znak sećanja na tragično nastradalog prijatelja i brata, u subotu 30. jula na Staropazovačkom rasadniku održat će se drugi po redu memorijalni turnir Miloš Loncović. Turnir obuhvata fudbalsko takmičenje 3x3, kao i kuvanje gulaša, a otvaranje je zakazano za 8 časova. Za fudbal se prijavilo 18 ekipa i kotizacija 2000 dinara, a za kuvanje gulaša se prijavilo 8 ekipa i kotizacija 1500 dinara, s tim što za kuvanje gulaša prijave su otvorene do dana održavanja. Što se tiče same ideje za turnir, mi kao porodica smo pokrenuli, a ljudi su se sami javljali da pomažu. Ove godine je mnogo veliki odziv u odnosu na prošlu godinu i mnogo više se ljudi javilo da pomognu. Za sve učesnike i sve posetioce obezbeđeno je besplatno piće i ovim putem želim da pozovem sve ljude koji žele da dođu da učestvuju u samom takmičenju. Ako nije u mogućnosti ili ne može se skupi, da dođe da pogleda, bit će lepo druženje, dođite da prisustvujete jednom lepom spektaklu, vidimo se. U realizaciji turnira pomogla je opština Stara Pazova, javna preduzeća, ali i mesna zajednica Nova Pazova. Sav prihod od kotizacije i dobrovoljnih priloga biće usmeren za pomoć Miloševom 9-godišnjem sinu i njegovoj porodici.